U subotu je u hotelu Fontana održan sajam kolekcionarstva. Na jedno mesto okupili su se svi ljubitelji starih antikviteta i izložili predmete iz tradicionalnih oblasti kolekcionarstva. Na sajmu su predstavljeni predmeti koji obuhvataju filateliju, numizmatiku, faleristiku, retke stare crteže, časopise i stripove. Jedan sam od osnivača društva i organizator ovih skupova i drago mi je da ste došli da ovo zabeležite kao jedan događaj od ipak nekog značaja za kulturu našeg grada. Mi to radimo čisto amaterski, društvo Panonija je jedno neprofitno, nevladina organizacija gde okuplja građane koji vole da čuvaju antikvitete, da se bave starim slikama, starim markama, starim novcem, tako dalje. Ja sam nekad bio samo sakupljač novca, a u poslednje vreme se bavim i tretiram numizmatiku kao jednu nauku. Želja mi je da edukujem što više čitalaca i već sam objavio 26 knjiga na temu numizmatike. Moram da kažem da se ona smatra pastorčetom, sluškinjom arheologije i istorije, što je, to nije ni malo pravo meni, zato što čitava Evropa ima studije iz numizmatike i što tamo možeš, ako si numizmatičar, da radiš ili u muzeju ili da imaš, kao u Hrvatskoj, što imaju svoje numizmatičke kabinete i da se privatno baviš kupovinom, čišćenjem, konzervacijom, štampanjem knjiga i šta ja znam kako, organizovanjem ovakvih skupova. Nadam se ako se borimo za evropske vrednosti da će to jednoga dana biti i kod nas. Kolekcionarstvo predstavlja vrlo širok spektar mogućnosti izučavanja sa kojim su ljudi u današnjem vremenu vrlo malo upoznati. Kolekcionari su vrlo posvećeni svom hobiju koji za njih ima pre svega emotivnu vrednost veću od materijalne. Posebnost ovom sajmu kolekcionarstva doprinelo je i prisustvo mladih ljudi koji uprkos današnjem savremenom vremenu svojim hobijem i sakupljanjem starih predmeta oživljavaju duh nekih davnih vremena. Jer kako oni kažu, velika je umetnost danas pronaći odlično očuvane predmete koji su nekada davno bili u upotrebi. Zapravo ja sam sasvim slučajno počela se bavim kolekcionarstvom. Moj otac je kao hobi imao zapravo prvo bavljanje filatelijom, a onda je prešao na numizmatiku. Onda su počeli nekim srebrnim kovanicama da se bavimo, pa samim tim onda smo prešli neki srebrni nakit uz otvaranje čak i zlatare jedne. I onda smo posjećivali te sajmove i počeli tim starim nakitom koji smo ovde i danas izložili. Eto, tako. Ti se negde opredelila za nakit, jel tako? Da, ja sam došla tu sa ocem, zato što sam ja uzela tu oblast nakita, u numizmatiku se ne razumem tako puno, to je onako jedna široka delatnost. Opet, moj otac kao muško nije bio za nakit baš spreman. Eto. Zapravo ovde mi se jako svidjelo, ljudi su gostoprimljivi, onako, svi su druželjubivi, sarađuju jedni sa drugima, za jedno ovako relativno malo mesto, dosta je posjećen, mada mislim da može da bude i više, tako što bi došli neki vaši građani, možda mlađi, možda neke žene koje ne znaju da ovde ima nakita. Ja sam inače student geologije, pa samim tim sam počela se interesovati za poludrago i drago kamenje. I onda mi je i ti dragi kamenčići su meni bili zanimljivi, pa onda mi se svidelo skupljam ja za sebe prvo te prstenčiće koje imaju poludrago kamenje, koje nisu nešto što je moderno, neko obično staklo, već nešto iz prirode što je meni interesantno. I onda sam ja skupljala za sebe te prstenčiće kako smo imali u zlatari, pa sam onda ih širila i to se nekim damama i svidelo, pa sam shvatila da i njima mogu tako nešto da prodam. Izučavanjem numizmatike i sakupljanjem starih antikviteta upoznajemo jedan drugi svet i mogućnost da ga upoznamo, zaključuju kolekcionari.